povrtu sećanja na beogradskom Novom groblju pre nešto više od 2,5 godine rasut je pepeo jedne od najboljih pevačica narodne muzike, Vasilije Radojčić. Da je još na ovom svetu, na današnji dan bi, kao što je i u pesmi opevala, proslavila svoj 78. rođendan. Neke od njenih koleginica prisetile su se pevačice koja im je, kako kažu, bila uzor u narodnoj muzici. Vrstan pevač, kakvi su retko postojali uopšte na našim prostorima. Ona je pevala, možda mlađe generacije ne znaju, koje znaju samo Mitu Bekriju, eventualno Veseli se kućni domaćine ili pak Zašto pitaš koliko mi je leta. Dakle, ona je pevala i grčke i svašta nešto, zabavnu muziku svojevremeno kao mlada. Ona je bila vrlo jednostavna žena, prirodna, nenametljiva, ni malo ekscentrična, jednostavno jedna skromna žena, zato je i ostavila tako dubok trag. Ona je rođena u Kragujevcu, a pevala je tako specifično te vranjanske pesme da niko nije verovao da je ona iz Kragujevca, već da je iz Vranja. Pevačica Goca Stojićević prisetila se i dana kada je sarađivala sa Vasilijom. Čak smo snimale i neke pesme izvorne za trajni arhiv Radio Beograda i baš smo komentarisale da ponekad poslušamo pa nismo sigurne da li peva ona ili ja. Emocije koje ih vežu za Vasiliju neke pevačice iskazale su izvođenjem njenih pesama. Neka vreme prolazi, neka duša sniva, srce moje voleće, sve dok budem živa, neka vreme prolazi. Vasiliju je bolest sprečila da nastavi život. Preminula je 25. septembra 2011. godine. Svi mi moramo da odemo tamo, niko nije ostao ovde na ovom svetu, ali ostavljamo dela. Vasilija je ostavila svoja dela koja mi još uvek pevamo. Telo gori, a razum se gubi.